Ja bih da promenimo, da mi pobeđujemo, a čestitke neka ostanu za kraj prvenstva. Šta misliš ti? Znate šta se dešavalo prošle utakmice, imali smo problema sa sudijama, sad smo ušli u igru, morali smo da pobedimo. U prvom poluvremenu smo postavili 3 gola, u drugom poluvremenu smo gledali da kontrolišemo igru. I to nam je bio cilj, 3 boda su 3 bode. Ti, Nemanja, ste u ovim akcijama završavali, ti si imao jedan dobar šut, posle toga gol glavom. Sveukupno, Sloga iz Kraljeva je slabiji tim od vas, što pokazuje na kraju krajeva plasman, ali rekao bih da vi zaslužujete više od ovoga gde ste trenutno. Pa da, ipak, znate šta se dešavalo. Mi smo i u Beogradu smo pružili dobru igru, ali imali su 2 prilike, postigli 2 gola. Mogli smo da pobedimo i